sad ćemo da evo otvorimo nekim lepim stvarima. Imamo ekskluzivne snimke sa svadbe Darka i Katarine. Krunisana je prva ljubav. Prva ljubav. I ja se nadam. I poslednja. I poslednja. Ja se nadam. Ja se nadam. Mada vidi, ako mi zapali sadržaja za emisiju, brate, šta ću? Oj, molim te, on je ne. Samo ne, šalim se. Smislit ćemo nešto. Da, vidimo pa da prokomentarišemo svi zajedno kako je bilo. Kako je bilo na sadu? Fenomenalno. Šta je tebi bilo najlepše? Mlada i sve ostalo. Mlada i sve ostalo. Da. Kaće, šta je tebi bilo? Atmosfera. Aha, neki trenutak posebno pamtiš? Pa prvi ples, naravno. Ja sigurno pamtim. Ja sigurno pamtim. Jo, ljudi, ja smijem da kažem da pohvalim. Petar Grašo je bio pevao, jel ti reka ko? Prvi ples je pevao, naravno, Petar Grašo, jer Darko bio zauzet. Sam sebi da pevao. Želim da kažem nešto da Darko ni kap alkohola nije popio na svoju sladu. Sad sam teo da kažem, kuma, ja ću pamtiti jednu stvar. Nikad u životu se nije desilo da ne popijem ništa. Popio sam 5 litara vode, meni dobro nije bilo, meni je pozdilo. Pa vidiš me, da nije zdrava voda. Nikako, ne valja čovjek. Ja ne znam da funkcionišem tako. 5 litara vode, vidi, brate, 5 litara leka, zdravlja, 5 litara vode, ne možda preradiš. Slušao, kažem ja Kaći, čovječe, gledam ove ljude koji su pijeni, kako možete da podnesem? Ne mogu da podnesem, a kaže meni Kaća, ljubavi. I ti imaš zajedničku temu s njima, samo što se ti gori od njih. Samo kad si pijan. I oni begaju od tebe. Ja trezan, ne mogu da verujem što mi ljudi pričaju. Jel moguće da ja svim ljudima imam temu? Kako je da život? Ja ne pijem alkohol, meni čitav život tako. Idemo sada na tu da detalje sade, pa možemo prokomentarisati odok gledamo. Hajde, jedan aplauz za mladeljice. Odmah. Da će se Mile videti u kadru. Ja, baš je bilo lepo. Bio Grašo, što nas odbavljaju? Bio Grašo, pa nije CD pobogu. Ma ja mislim, vi pustili Grašo, nisam znao da je bio da peva, jebote. E, je li ovo Ana Sević moj? Jeste. Darko. Koliko uzo? Da, Miki, koliko uzo Petar Grašo. Kako uzopatiš? To je pohvala našeg prijatelja Vlade isto.
Ko je uhvatio Biedermajer? Moja sestra rođena. Ja mislim, pustili CD, ovo Graša, u stvarno pevo. Ko CD-a, stvarno. Ali vidiš da je bio. E, Ana Sević, stvarno lep moća gest. Misli, lepo što... Ja sam se iskreno onako... Pa ovo zna čovjek radi uopšte većinci. I mogu da kažem... Jeste, ovo je svaka čast. Gledam gde je Mile. Ko ti je svira? Kako si mirao muziku? Ko misli? Svira je, prvo je bio za početak Magla band. I naravno, Borko Devović posle njih. Bez dalje, klasika, bez dalje, nema jačeg. Jesi pevao na svoje svatbe? Jesam malo. Je li Aleksandra Mladenović, tvoja drugarica? Poznate mi ova desna devojka. Andreana i čini se ovo Aleksandra Mladenović? Jel ko je ovaj ko što ga je prigrljela? Andreana, jel lepije više? Da, ponekad. Ko je ovaj ko što ga je zagrljela? Zagrljela sam kolegu Dejana Bajunovića. Dobro, u redu je. Naravno je Ljubo Aličić. Ovo je Ljuba pokidao. Ljuba peva kao tečkić, iskreno, ne znam. Znači, on se ne menja čovjek. Peva kao na ploči, bukvalno. I Đanko, naravno, familija. Ovo bilo to pevađani na svadba. Da, no Đani pa bukalo. Koliko pevalo pevača? Pevača? Misliš od poznatih ličnosti? Da, pa tim pevačima. Ja, majko, ne! Šta sad pali? Evo je Goga, sve to. To je moja krv! Mnogo sam popila već tu. Znaš, ja sam trebala peva na početku, vrat, a nekad se... Rast sunca. E, brate, ja bih volao da sam... Ja sam se izula i sve, ono, ful. Ma, dobro, kum. Moj kum dođe prvi, a poslednji ode. Da. Ja malo sam kasnila ovaj... Je li Čerkica se radovala? Jeste, jako. Naravno, jako. E, bravo. Bravo, svaka. Aj, sad srećo, bilo je. Ja bih ponovio svoju svatbu, a da budem ja gost. A da budem ja gost. I da mogu da pijem. Ali bolji si, vidiš kako drugim očima vidiš kad nisi pijan. Šta se sve dešava na svatbu? Verujem da je lepše kad si pijan. Da. Ja bih ponovio svoju svadbu, ali budem gost, stvarno. Da. Kuma, daj, udej se, molim. To ti isto.